Dobar dan, dobro večer dragi gledalci, gledate emisiju Lanac ljubavi. Već vam je poznato, uključujemo naše ljude širom sveta, naše ljude koji žive u dijaspori, da čujemo kakve su vesti u zemljama i gradovima gde oni žive. Večeras mi je zaista veliko zadovoljstvo da predstavim da vas upoznam sa svojim dragim prijateljem Dejanom Jelačom, koji se nalazi u Njujorku. Dejane, dobro večer ili dobar dan. Dobro večer i dobar dan, svejedno. Malo smo vremenska razlika, ali smo važno je da smo zajedno, to je najvažnije. Tačno. Hvala, Pa hvala na hajde. pozivu, Tom. Da, ti si već dugo u Njujorku, tamo živiš, radiš, glumiš, radiš svoje poslove po kojima se poznati ovde u Srbiji. Molim te, reci mi kakva je trenutno situacija u Njujorku, jer sve naše ljude zanima iz prve ruke da saznamo, mada sam te video već ovih dana da si gostovao na mnogim televizijama, zvali su te, da kažeš, čuo sam sve to šta si rekao. Hajde reci nam najnovije vesti, šta se tačno trenutno dešava u Njujorku. Pa evo ovako, iz prve ruke ono pratimo i mi ovde, ono američki mediji nas obaveštavaju stalno šta se dešava i tako dalje. Ono što jeste jedna tamna slika toga jeste da broj zaraženih raste. To je neminovno u jednom gradu koji je metropola i koji ima toliko miliona ljudi, negde je to i očekivano. Ono što ja mogu da kažem samo da mislim da su vlasti u Njujorku definitivno zakasnile sa nekim merama koje su trebali da urade na vreme. Mislim da je malo kasne. Kod nas je krenulo negde, malo ću samo jednu priču pre nego što te krenem, kakva je sad situacija trenutno, zato što je mnogo važno da prosto gledalci imaju ideju kako je uopšte krenulo sve to u Njujorku, a jeste da je to negde kraj februara, početak marta. Mi smo u Njujorku imali dve osobe, odnosno bračni par koji je došao iz Kine i oni su bili zaraženi. Odmah su naravno stavljeni u izolaciju, u karantin i tako dalje, sa ljudima koji su se videli, jako su vlasti brzo reagovale na to. Međutim, grad kakav je Njujork je grad gde su ljudi non stop zajedno. Mi smo non stop gotovo blizu jedan drugom, u metrou, u gradskom prevozu, bilo gde se nalaze, mi smo okolo ljudi, mi smo non stop nekako zajedno. I imam utisak da je tada trebalo, to je bio negde početak, ono, kraj februara, početak marta, mislim da je tada trebalo gotovo sve da se zaustavi. Šta kaže po teme, ne ono policijski čas 24 sata, nego prosto da se sve zatvori, znači sve javna događanja, restorani, gradski prevoz, teretane i tako dalje. Nisu zatvorili tada to sve, znači nisu uradili to na vreme i ovo je posledica toga, ovo što gledamo sada i što vidimo u medijima jeste da raste neverovatnom brzinom, odnosno poslednje dve nedelje ili ova nedelja je nekako onako zaista po nekim brojkama neverovatna. Grad Njujork raste pet puta više u odnosu na sve države u Americi. Pa eto, trenutna situacija je takva da je u Americi, evo sad sam upravo pre nego što smo se uključili, sam baš pratio na vestima da je u Americi prešlo preko 80.000, što znači da smo gotovo isti sa Italijom i gotovo isti sa Kinom. Umrlih nema u odnosu na onaj procenat koliko je, na primer, zaraženo, smrtnost nije u tolikom procentu velika. Jeste, što se tiče cele Amerike, ali morate da znate da je Amerika 320 miliona stanovnika. Tako da, ako je u tim nekim procentima, i ako je to nekako nama za utehu, svaki život je važan, opet kažem, mislim, to je ono, da nema priče o tome, to je jasno, ali ono što je interesantno jeste da se broj menja.
Pričaju o Njujorku kao gradu duhova. Pričaju, naravno, informacije, s obzirom da sam već kontaktirao više naših ljudi, više gradova, pojavljuju se slike, pojavljuju se neke videe koji možda nisu tačni. Hajde, recite mi prve ruke, da li u Njujorku ima tih otimačina, što kažu po supermarketima, da li su ulice prazne, šta se dešava sa ekonomijom? Mnogo se priča o Wall Streetu i jednostavno pucanju Wall Streeta što utiče na ekonomiju celog sveta. Kakve su ti informacije u vezi svega toga? Pa jeste, znaš šta, ekonomija je definitivno poljuljana, imaće ono sigurno velikih razmera, ne samo neće se odraziti samo na Ameriku, nego što kažeš na ceo svet, to je sigurno. Berze su pale, mislim, ta investicioni neki plan, evo ja vidim po mojim drugarima Amerikancima koji su investirali i tako dalje, mnogi su izgubili već u startu milione i milione dolara. Ekonomija je definitivno poljuljana, mislim, to nema govora. Sad je samo pitanje koliko će ovo dugo trajati. Ako se ova agonija i ovo ludilo nastavi tako kao što je bilo u Kini, a to je već negde, Kina je negde počela tamo, negde oktobar, novembar prošle godine, je tek sada u martu, krajem marta se očekuje, se vidi taj pad zaraženih, onda bi to, čini mi se, mnogo dugo trajalo i mislim da bi je to u stvari dovelo do kolapsa ne samo američke ekonomije i razvoja, nego prosto na ceo svet, to je sigurno, to nema govora. A ovo što se tiče ove histerije, pa nema histerije u Njujorku, iskreno. Nekako su ljudi shvatili ozbiljnost situacije u poslednje ono, 2 nedelje, poslednje 2 nedelje, malo više od 2 nedelje, jer sam ja u karantinu od... ili ti kućnoj izolaciji od 13. marta. Tako da nema, na ulicama nema. Evo, baš sam juče bio u prodavnici, eto, to mogu da ti ispričam onako kako to izgleda. Pa izgleda, meni New York izgleda sablasno, potpuno. Mislim, izgleda mi kao, evo, to sam nekom i rekao, ali ponovit ću ponovo, izgleda mi, ja, ti znaš da sam ja po profesiji glumac, time se bavim. Izgleda mi bukvalno kao film. Znači, bukvalno kao film da se ljudi sa maskama i rukavicama šetaju gradom, odnosno šetaju, nema šetnje, nego mahom ili idu u kupovinu ili već nešto rade. Kola gotovo nema. Pazi, New York bez kola, mislim. To je potpuno, mislim, neverovatno. Ali opet kažem, kao neki film, kao neki san, i sad očekujem bukvalno da mi reditelj kaže kad kupljeno, i ajmo sad, završili smo snimanje. Mislim, eto, tako meni to deluje. Bukvalno kao film. Da li ima straha? Da li ima straha? Da li ima panike? I kako ljudi reaguju? Da li razmišljaju? Pazi, ovde kod nas se naravno, znaš i sam kroz šta smo sve mi ovde prošli, ljudi odmah tragaju za zaverama, tragaju za raznim informacijama, internetom kruži baš sve i svašta, od veoma zanimljivih i poprilično tačnih informacija do onih suludih kojima zaista ne treba ni razmišljati ni posvetiti ni sekundu pažnje. Šta se dešava među Amerikancima? Da, kako oni reaguju na sve ovo? Šta pričaju ljudi? Pa, znaš šta, Amerikanci imaju neku posebnu vrstu humora, ne znam da li to znaš, ali mislim, zanimljivo, ljudi su generalno, cela ova situacija, ajde da kažemo uplašenost, pa mora da postoji uplašenost, svi smo mi ovde uplašeni, pritom što smo proglašeni kao novi epicentar zaraze, mislim, svi su naravno na nekoj onako lestvici, posebno i što se tog straha tiče. Osećam ja neku nelagodnost, osećam tu nelagodnost iz razloga što su moji prijatelji, moji ljudi koji su u okruženju počeli da oboljevaju. Ja već imam 3 prijatelja koji su obolela od koronavirusa. Tako eto, ta neudobnost, ja sam u kontaktu sa njima, to ljudi, prosto vidim da svi moguće oboljevaju, koji je onako neki normalan svet, ljudi koji su vodili računa i zdravi ljudi i tako dalje. Onda imam prosto tu nelagodnost, ajde da možda i upotrebim strah, koja je prisutna. Prosto, ja mislim da je to normalno stanje. Mislim da je to, nama je ovo sve ovo novo, ja ovo nikad nisam Da, a reci mi doživeo. molim te, kakav je to humor?
kakav interesuje me američki humor. Hajde vedru stranu, u svega ovoga u ovom crnilu. Kakav je to američki humor? Hajde da vidimo kako oni to se šale. Da li isto kao i mi sa onim raznim smicalicama, došao sam kući, odlazim u kafanu, odlazim 15 dana u karantin, neću te dati, draga ženo, i ostalo kao što i hiljade, hiljade tih fora koji su već izbacili na društvenim mrežama. Kako Amerikanci? Pa znaš da je interesantno, ja pratim na primjer te društvene mreže, naravno imam puno prijatelja iz Srbije i celog okruženja tamo i vidim taj humor je drugačiji, znaš, ovde imaju humor tipa, sad su krenuli na primjer tim društvenim mrežama kao, ajde kao onaj shot challenge na primjer, a shot challenge je na primjer da ono kao čašicu, one shot tequile ili bilo kog alkoholnog pića, da prosto popiješ i njima je to, eto, to je njima zanimljivo. Onda od raznih vežbi koji su potpuno suludih, nekih vežbi, meditacija, joge i tako dalje, onda pozivaju ljude na challenge, onda uključuju sve ljude preko interneta da se svi uključe, gledaju i onda vežbamo zajedno. Mislim, to su neke stvari koje, ono, Amerikanci su prosto, znaš šta, velika je razlika između onoga što smo mi doživeli i što oni nisu doživeli, generalno. Znaš, mi smo prošli kroz mnoge stvari, Milane, znaš i sam, od bombardovanja do ratova, do nekako nekako je naše telo već gotovo spremno i um i telo na razne challenge, na razne ono, na razne moguće okolnosti. A oni, na primjer, nisu. Oni nisu spremni na to. Oni to i prilično su u panici, mogu ti reći, ali bez obzira na tu paniku koju imaju, oni vrlo ozbiljno shvataju ovu situaciju. Eto, to mi je nekako i drago sa te strane, da su mnogo ozbiljniji u tom svijetu. Eto, možemo da se šalimo, možemo da radimo sve i svašta, da se zezamo i ne znam šta, ali kad je u pitanju odgovornost i da se ostaje kod kuće i nema mrdanja, to je vrlo jasno kod njih i vrlo su nekako Da, poslušniji su nego mi. oni... Jača disciplina, jača disciplina. Reci mi, molim te, New York je Yes. pun Srba. New York je pun naših ljudi. Kako su se naši ljudi organizovali u ovom trenutku? Da li postoji neka organizacija, da li postoji neko predstavništvo države Srbije kojih informiše, koji im daje neke informacije vezano za dolazak u Srbiju, koji je nemoguć trenutno, ili ostanak tamo, ili verujem da ima veliki broj ljudi koji su otišli turistički da ne mogu da se vrate. Da li imaš neke informacije u vezi svega toga? Ja mislim da je to već, da ljudi koji su bili nešto turistički ovde, po moje neke informacije, koliko sam saznao, da su mnogi već organizovali povratak bar do Evrope nekako. E sad ne znam, na primjer, ne znam, čuo sam jednu ženu koja je išla iz Njujorka do Kanade, pa je išla od Kanade do Moskve, pa je iz Moskve došla u Beograd, na primjer. Tako da ljudi koji su turisti. E sad, ovi ljudi koji su ovde, na primjer, koji ovde žive, naši ljudi, su mahom ostali ovde. A puno ljudi je ostalo ovde, mislim, to je nekako imali smo utisak taj da smo nekako ovde bezbedniji, što će vreme pokazati da smo bili u pravu. Ali kako je krenulo, ajde, neka, ne, ja uvek kažem, ja sam optimista večiti, tako da prosto, ali što se tiče naših ljudi, ovde su mnogi ostali, mnogi se nisu vratili. Interesantna je priča za mene isto, to moram ti kažem. Ja sam, na primjer, završio snimanje, to je bilo, na primjer, ne znam, oko 10. marta sam završio snimanje jednog filma, zove se FaceTime. A 16. marta sam imao kartu za Beograd, znači rezervisanu kartu, ja sam se spremao na put da dođem u Beograd. Ti znaš da ja u Beogradu već ono 12 godina radim moju emisiju 30 minuta i onda dolazim u Beograd, snimam emisiju i tako dalje. I ja sam 16. bukvalno, to je bio ponedeljak, 16. mart. 15. marta je predsednik Trump stopirao letove.
Ja, znači dan pred moj, ja sam se spakovao, to je bila subota, nedelja, spakovao sam kofere, sve sam kupio poklone, kupio garderobu, planirao da ostanem u Srbiji 2-3 meseca. Srećan bio da vidim moju zemlju i moje prijatelje i moju familiju i tako dalje. I onda mi je bukvalno taj dan, ja sam otkazao, znači ponedeljak je bio, ujutro meni je let bio negde u 2, ja sam tog dana zvao Turkish Airlines i saznao da je u stvari meni let potpuno otkazan bio. Tako da, eto, nisam poleteo, u poslednjem trenutku nisam izašao iz Njujorka. U poslednjem trenutku. Hajde, već si načeo temu, molim te, pričaj nam malo o svom radu. Mislim, što si radio do ovih problema? Na kakvim filmovima, gde si tačno radio, šta si, sigurno će biti interesantno ljudima da čuju. Pa, Milone, pa da, mislim, znaš šta, ja se bavim glumom od 6 godina, moje su, tako da sam ja, ono, to mi je jedina profesija, nikad ništa drugo nisam radio u životu, što uvek volim da kažem, da sam potpuno nesposoban. Ja ne znam, kad ne bi imao glumu i ne bi imao taj posao, ne znam šta bi radio. Ali jeste, pa znaš šta, u Americi je meni vrlo lepo krenula karijera od negde, pa negde ima 5 godina već. Ja sam u Americi dobio nagradu za najbolje glumca na festivalu u Virginiji za film Blessings of Fate. I od tog trenutka, od moje nagrade, je moja karijera krenula uzlazno putanjom. Iz razloga što automatski imate dobro, boljeg agenta, boljeg menadžera, kako to ovde sve funkcioniše. I onda sam u poziciji bio da biram šta ću da radim, koji projekat mi je važan da radim, i onda sa agentom se dogovoram, ovo je dobro za moju karijeru, ovo nije dobro, ovaj žan bi mogli. Pokušavam prosto da ne ponavljam one iste karaktere, nekako slične likove da igram, nego prosto da pokažem onu lepezu različitih karaktera i likova koje mogu da uradim. I to upravo radim. I stvarno, neverovatno, ja stvarno imam puno posla. I ja sam, na primjer, bio bukvalno do kraja ove godine sam ono bukvalno bio, sad kako će ova situacija sve da se razvije ne znam, ali bukvalno imam ceo plan raznih projekata koje bi trebao da radim do bukvalno decembra meseca. Sad sam završio film FaceTime, to je jedna interesantna priča, istinita priča, drama. Evo, sutra mi izlazi, na primjer, premijera mi je sutra trailera za novi film koji sam snimao početkom ove godine, to je bilo negde kraj decembra, početak januara. Film koji se zove In the Dark, i to je jedna onako thriller drama gde igram tog jednog oca koji je obsesivan i ljubomoran i tako dalje, i vrlo, vrlo interesantna priča i mnogo se radujem tom filmu, i to je premijera zakazana za leto ovde u Americi, pa vidjet ćemo kako će to sve da funkcioniš. Pa dosta puno radim, ja sam posljednje, ono, prošle godine sam ono stvarno toliko radio da ono, stalno sam na putu, meni je život ono u koferima, ja sam stalno sam negde, stalno radim, i to je dobro. To je isti problem kao i ja što sada imam, koji sam non stop u nekom pokretu, perpetu mobile, i onda sad u stanu, to je, kako to izdržati? Imaš li neku, pošto si malo duže u izolaciji nego mi, imaš li neki savjet? Kako da izdržimo u toj izolaciji, posebno mi koji smo onako hiperaktivni? Veruj mi, znači, ja uvek kažem mojim prijateljima, kažem mojim roditeljima, ako se ovo produži, veruj mi, ne znam, ubiću nekog, veruj mi, ne, šalim se. Šalim se, naravno, ali mislim, znaš šta, nije lako, nije lako. Znaš šta, ja sam, uvek kažem, ljudi koji su pronašli negde, pronašli mir, unutrašnji mir, njima je lakše, a ja sam pronašao taj mir, tako da nemam, evo, koliko sam u karantinu, od 13. marta ne izlazim, znači, stvarno nemam nikakvih problema, nekako se lepo organizovao vreme, a znaš šta radim? Čitam onu literaturu koju sam planirao godinama da čitam, nisam imao vremena, gledam neke filmove, serije koje ono, sam želeo, nisam isto imao vremena, i počeo sam da radim, Milane, razne neke vežbe, jutarnje, uz TV, radim razne neke vežbe, istezanja, meditacije, joge, ma mislim, haos. Ali dobro, lepo sam organizovao vreme.
Obećavam ti kad dođeš u Srbiju dobićeš par mojih knjiga, onih najnovijih koji nisi čitao, da Mo poneseš u Njujork. u, molim te, a pazi, ovo si javno obećao sad. Jesam, javno sam obećao, pa nema tu, znači obećanje. Obećanje No, ludom radovanje, ja. Šalim se, nećemo. šalim se. Dobit ćeš sigurno knjige, ali nije to tema. Hajde da damo jednu vedrinu celoj ovoj priči. Jednu notu, znaš ono, kao motivacijalno govora, gde će bolje neko od tebe koji si glumac i voditelj, koji zaista znaš da kažeš nešto, da poručiš ljudima da jednostavno svet ide dalje. Ja sam, iskreno ti kažem, danas pričao sa nekim mojim ljudima, ipak ja se bavim nekim onako malo ezoterijskim, malo metafizičkim stvarima i istraživali smo i u suštini došli smo do nekih zaključaka da je vreme koje dolazi, koje je ispred nas, je u stvari vreme za traganjem obiljem, za obiljem u samim nama. Znači, moramo pronaći to obilje, to božanstvo, što nas zaista čini ljudima. I da li misliš da je došlo to vreme da će ljudi napokon da se vrate jedno drugo? Pa, ja duboko verujem u to, ali znaš zašto, zašto to mislim? Zato što nekako se zbližavam sa i mojim prijateljima, više regularnim prijateljima i sa mojom familijom. I mi smo non stop ono u kontaktu i vidim ono da smo nekako željni razgovora, željni smo nekih razmene, neke energije. Nekako je sve to preko ovih društvenih mreža, sve to izgleda veštačko, sve izgleda nekako kao da smo roboti postali. Ali u principu u ovo vreme nekako imam utisak da mnoge stvari menja, da ćemo mnogo lepih stvari izvući ovo, bar se iskreno nadam. Ja sigurno hoću, zato što nekako mi je, čujem se sa familijom celom, pa smo nekako svi zajedno, onda se uključimo svi zajedno, pa pričamo, pa se šalimo, pa pevamo, pa mislim, to nikad ja nisam radio. Evo, ja sam u Americi 18 godina, ja to nikad u toj meri sa mojom familijom, mojim prijateljima nisam bio u kontaktu takvom, tako bliskom, tako nekako iskrenom, tako nekako otvorenom. Mnogo je to lepo, ne znam, ja opet kažem, bez obzira na celu ovu situaciju, ja se nalazim u gradu koji je sada epicentar ludila, znaš i sam. Ali nekako ja opet izvlačim iz cele ove situacije ono najlepše. A to je upravo to neko zbližavanje sa ljudima, neko saosećajno sa ljudima. Mislim, da to mi je nekako, evo je na primjer za moje prijatelje koji su, na primjer, i zaraženi ovde u Americi, ja nosim, na primjer, hranu i to, ostavim hranu ispred praga i tako, mislim, eto, Izgleda i da to. pronalazimo ljudsko u sebi. Izgleda da pronalazimo to ljudsko u sebi. Nekako se zbližavamo, nekako pronalazimo ono što nas čini ljudima, što nas čini ljudskim bićima i možda ćemo i ove telefone baciti posle svega ovoga. Jednostavno, znam po sebi, ne mogu toliki priliv informacija više da priuštim sebi. Svakakve teorije dolaze, svakakve poruke dolaze, od onih komičnih do onih crnih. Ali u svakom slučaju čujem od tebe i drago mi je, eto, pomažeš, našao si snage, našao si u sebi tu karakteristiku da, koju možda nisi znao do sada da je imaš. Od silina tog posla kojim si se bavio, znamo da gluma uopšte nije jednostavan posao i znamo koliko je teško uspeti, a ti si ipak otišao tamo i uspeo. Gde dalje? Kuda dalje? Kako dalje? Lično, za lično te pitam. Za tebe lično, kako vidiš dalje? Pa ja vidim, pazi, ovo je samo jedan test za sve nas. Ja to tako gledam nekako. Test, ne samo test, ono, da li ćemo ostati mentalno zdravi, duhovno i tako dalje, nego prosto test kao ljudi sveta, generalno. Šta su nam prioriteti, šta trebaju da nam budu prioriteti i šta je u stvari ono što je nekako najvažnije u životu i konačno ćemo početi zaista, bar ja imam taj osjećaj da ćemo mnogo više da cenim ovaj život koji imamo.
Mislim da je to nekako možda i najveći test na koji nas je ovaj gore postavio ili već ko nas je postavio. Ali mislim da smo na nekom testu. Mislim da smo na nekom testu. I kako ćemo i šta ćemo izvući iz ovoga, to je na nama. Ali mislim da ipak vidim ovu solidarnost koja se dešava u Njujorku. Vidim ljude koji zaista brinu jedan o drugom, koji zovu jedan drugog, koji, ej, šta radiš, šta ima, jeste gladni, jel imate hrane, jel sve okej, okay? Jel si zdrav, jel si, znaš, to su neka pitanja ljudska, koja ti generalno nikad, evo ja sam, na primjer, ja toliko radim, poslije ono 4-5 godina, ja sam na putu, non stop radim, prosto, znaš, nemam ni vremena, nekako moja karijera prvo, pa onda, znaš, postali smo i sebični. Postali smo i sebični. Amerika je, znaš i sam, to je kapitalizam, to je surovo, tu nema milosti. I to je jedan rad konstantan. I ako zaista želiš da uspeš u tome, onda ili hoćeš da se pomiriš sa tom mašinerijom i uđeš u tu mašineriju tako, ili prosto nisi ništa uradio. Tako da eto, sa te strane, mislim da je nekako ta sad, ta energija koja kruži između ljudi uopšte, i ne samo ovde, nego ja vidim i da se to dešava i u Srbiji, isto to, ta energija da smo solidarni jedna prema drugom. Pa zamisli to kako je lepo. Mi smo to izgubili. Pa upravo to što si rekao, egoizam je na prvom mestu u Americi, odatle i krenuo, taj transhumanizam i egoizam. Kod nas je opet, što kažeš, malo drugačije, da smo prošli i gomilu tih stvari. Ta razlika me interesuje, s obzirom da pratiš svaki dan i čuješ se sa našim ljudima odavde, naravno bio si ovih dana veoma dostupan za sve naše kanale, čuo si, imaš informacije iz prve ruke. Kakva je razlika u ponašanju između Amerikanaca i naših ljudi ovde, trenutno na ovu situaciju? Pa znaš šta, mislim da su ipak Amerikanci nekako, opet sam ti rekao ono malo pre, dosta su oni disciplinovaniji. I kada im se kaže nešto da rade, onda oni prosto, naravno, ima izuzetaka koji dalje, kao i svuda, ima budala, mislim, koja i dalje, ništa, neće to meni, ništa, ma kak, ja sam, samo popijem dve rakije i onda sam super. Znaš, to ima i ovde toga, ali mislim da su nekako Amerikanci u startu kad je krenulo, niko nije verovao. Ajde prvo tako da kažem, nekako kad je krenulo niko nije verovao. Znaš, te ljudski um radi tako, mi uvek ne verujemo da će baš to nama da se desi. I onda se dogodilo to da je onda krenulo ubrzano da se širi i tako dalje. I tada u tom trenutku kada su stopirali sve ovde, kada su ono samo ostavili samo posluge i ono apoteke da otvorene, da su sve zatvorili, onda su ljudi shvatili, ja vidi, ovo stvarno je ozbiljna ova situacija. I onda je krenulo, zaista ljudi su mnogo disciplinovaniji, onda im se kaže, onda čekaju mirno u redu u prodavnici. Evo, ja sam juče bio u prodavnici i to izgleda kao kordon policije stoji, a mi smo na 3-4 metra udaljeni jedan od drugog, sa maskama i rukavicama, samo četvor ulazi u veliki supermarket, a mi u redu, koji je nekoliko blokova udaljen, onda čekamo u redu u nekoj tišini, potpunoj, sumanutoj, sablasnoj. Eto, to je razlika, da su nekako, nekako su mnogo to ozbiljnije shvatili tada, kada je već ono krenulo da se staje, da se zaustavlja. Ali ono u Beogradu što mi je bilo interesantno, a to sam i prokomentarisao na nekom kanalu gde sam sad bio, jer mi je gotovo bilo neverovatno, i to je sad upravo pre par dana. Ja vidim na društvenim mrežama, na primjer u Srbiji, žene idu kod frizera, feniraju se, manikir, pedikir, šetaju decu, parkovi puni dece, šetaju pse bez maski, bez rukavice, bez ičega. To je bilo sad pre par dana kad su im sad zabranili sve, naravno, kad su zatvorili parkove, kad su zatvorili sve i kad su uveli ovaj policijski čas. E, sad da Eto, se eto sad, našalim i sad. ja. Da se našalim i ja. Hvala ti sad, dao si mi jedan šlagbord da kažem svojoj dami zašto neću da se šišam. Šalje mi upodno kod frizera. Ja sam rekao, ne idem kod frizera. Nisam od A onih nije dobro ti kompanijski, je nisam tako, od pa onih dobro, koji... nije ti...
Nisam od onih koji paniči, ali jednostavno, rešio sam da pustim kosu, da budem domaći indijanac. Hajde, molim te, za kraj, daj nam jednu poruku za sve narod, naše narode, naš narod koji živi na ovim prostorima, ali za sve ove naše ljude koji žive u inostranstvu, ta naša dijaspora, koji su se možda negde neko, možda se neko na brzinu odreko te dijaspore uz neke grubih, uz neke grube reči, izgovorene su neke stvari koje možda ne bi trebalo da se izgovore. S obzirom da sam i ja živio 20 godina u inostranstvu i da imam tu crtu gde znam koliko je teško, kao što ti kažeš kako u Americi, ti ako ne radiš niko te ne pita da li imaš da jedeš ili nemaš da jedeš. Drugačije se to ovde kod nas, ovde opet imaš neku rodbinu. Daj jednu poruku svim tim ljudima koji će nas slušati. Imali smo, video si i Australiju na vezi, i Milano, i Cirih, sad smo s tobom u Njujorku, uskoro ćemo u Minsk, u Stockholm. Putujem sa ovom ekipom mojom, deo sam, koju si ti sada postao, u koju si ti sada ušao u lancu ljubavi, kao karika u lancu ljubavi. Daj jednu lepu notu da završim ovaj razgovor sa nekim pozitivnim stavom. Kaži nešto što misliš da ono iz srca, što bi rekli. Naravno, Milane. Znaš šta, prvo, da ti se zahvalim na pozivu i mnogo mi je drago da smo nekako onako možda nekim ljudima nešto približili, prosto objasnili šta, kako i kako u stvari ostati priseban, ostati sa verom nekako i nadom da će ovo nekako da se završi i da će neka magija da se dogodi, da će ovo da stopira i da ćemo da se vratimo normalnim životima. I hvala ti na pozivu i drago mi je zbog toga da sam kod tebe u emisiji. Ali ovo propo, pre nego što ti odgovorim i dam poslednju poruku povodom ovog šišanja i frizure i tako dalje. Zamisli, ja sam se sam po prvi put u životu sam šišao. Mislim, nije loše za početak, za prvi put i nije loše toliko, ali sam sam se šišao i veruj mi, znaš šta, to je bilo onako, stavim ogledalo ispred jedno, jedno pozadi ogledalo i onda sam izveo to kako sam izveo, nije loše, ali dobro, mislim, za početak je okej, okay, imam još da vežbam, jel? Ali sama poruka za kraj, koja je nekako možda i nekako ide uz naziv tvoje emisije. Ne samo ovako poruka jedna koja želim da pošaljem ljudima i ne samo u dijaspori, nego i u mojoj domovini, jeste da zaista ostanemo jaki, ostanemo jaki, ostanemo prisebni, i ostanemo zdravi i izvučemo ono najbolje iz cele ove priče. I ja verujem da će biti tako. Ali ima jedan divan stih koji glasi ovako: ne slušajte Vavu i Orvela, ovaj svet se neće ugasiti, ljubav nas je na zemlju dovela, ljubav nas može i spasiti. I mislim da je Sjajno. to jedino. Mislim da ljubav na kraju pobeđuje i pobedit ćemo i ovo zlo i vratit ćemo se najlepšim stvarima. Ljubav je jedna od tih. Sjajno. Knjigu koju ćeš dobiti, najnoviju moju knjigu Dah bronzane tračanke, gde sam na koricama knjige postavio jedan simbol koji označava dušu čoveka. I jednostavno na svojim tim promocijama sam govorio da je vreme došlo da ljudi ostanu jedan na jedan sa svojom dušom. Izgleda kao prorok da sam bio i nakon 6 meseci to se i desilo. Ja ti se zahvaljujem. Nadam se da si ti uživo. Ja ti ipak bolje snalazim kad dajem intervju nego kad vodim emisiju, ali valjda ću veruj naučiti u mi, neko vreme. veruj mi i ja isto. Znaš šta, ja radim ovu emisiju već 12 godina, 30 minuta i nekako mi toliko lako, ja ono snimim po pet emisija u toku dana i to meni toliko nekako lako. Ali čim ja trebam da dajem intervju, mene, znaš, moram da budem baš onako na zadatku, mora da mi mozak baš ono radi 200 na sat. Tako da nekako A imam kod veću mene je odgovornost, obrnuto, čini mi kod mene se. je obrnuto. Kod mene je obrnuto, ja lakše dajem intervjue nego što vodim emisiju.
Naučit Da, ćeš me, da, e, obećavam. naučit ću te, veruj mi, meni je mnogo lakše da vodim nego da dajem intervjue, ali dobro, evo, sad sam se već navikao, sad sam se već navikao. Sjajno, hvala ti puno. Veliki pozdrav imaš iz naše otadžbine. Da budeš nam zdrav, dobar, srećan i veseo i uskoro se vidimo u Beogradu. Da popijemo tašnicu To šota, bi, kako kažu Amerikanci. molim te, to obavezno. Znači, to bi je najveća želja trenutno, da dođemo u Srbiju, da se vidimo, da se družimo i doći će tada uskoro, to je sigurno. Tako da pozdravljam sve moje u Beogradu, moje u Jagodini, moje dole u Mostaru, zaista, ceo Balkan naravno i sve ljude naše širom sveta, i šaljem onako veliku dobru energiju i ljubav. Tako da, hvala ti mnogo na pozivu, pozdravljam sve. Pre nego što te pozdravim, samo da ti kažem da sam u septembru bio u Mostaru. Da je predivan grad. Evo, dragi Da. gledalci, gledali ste još jednu emisiju Lanac ljubavi. Pozdravljamo Dejana u Njujorku. Želimo svim ljudima dobre volje, zdravlje i uspeha. Do sledećeg uključenja, ja vas pozdravim i pozdravim od cele svoje ekipe Deo sam. Prijetno.